Ostavljena devojka pohvalila se uspešnom karijerom top modela koju je napravila u inat bivšem dečku. Često smo imali priliku da vidimo razne transformacije devojaka koje su odlučili da naprave promjenu jer su ostavljene. Jedna od njih je Kim Decker koji je u video na TikToku otkrila da je ostavljena jer je ružna. Danas na njenim profilima možete vidjeti razne snimke sa modnih projekata, setova i sa koleginicama, manekinkama i modelima. U videu koje je prikupio preko 100.000 pregleda pokazala je fotografije svog izgleda pre i posle. U njemu je otkrila da je ostavljena jer je tadašnji dečko želeo da nađe lepšu devojku. Ja, znači raskidaš sa mnom jer nisam dovoljno privlačno lepa. On, da, znam da mogu da nađem lepšu, izvini. Ja, okej, idemo, napisala je devojka aludirajući da se zainatila da uspe. Njene transformacije nisu odoleli ni korisnici društvenih mreža, a da li ćete vi? Procenite sami kada budete pogledali.